crni panter je došao i slatko jede kao nikad jede. Kažu vam, slaninica, kobasice, jaja, mesa. Vidite. Ali siti se samo tako. Hoći, hoći. Meć. Ajde ti strašni panter. Izuzetni panter. Ovo je čerka njegova. To moja čerka. On je lavicin partner. Ovo ga je umiljati je došao, bre, ovaj umiljati mačak. Njega smo spasili. Tek specijalnog mačka, vidite. Koji je spašen, sad samo da jede, da se oporavi. Da se oporavi, ima pašteta tamo posle za njega. Kako je dobar panter, neće da dira, vidite. Ajde. On je mnogo dobar mačak. Samo ako mu daš, on uzima. Takav je. Ajde. Mić. Ajde. Jedi bre. Ajde, panter, ajde. Panter jede. Ovi su siti opasni. Ovi su mi siti, ovde opasni. Kobaja malo. Te malo kobaja, vidite kako jede panter. Mac. Jedi. Samo jedi. Eto, ljudi, to je to. Aj se, borio se, pa ga neko iscepao ovde, vidite kako ga je ujeo. Tu je za vrat, neko ga ujeo za vrat, se bori za teritoriju, bre, kao nikad. Ajde. A došao je debeli, bre, jedi, bre, ajde. Jedi debeli, bre, mnogo da biraš sad, da, jedi slanišku jaja, si jak mačak. Kako ovaj mali reži na njega. Ovaj mačak opasan, bre, pravi panter. Došao debeli, osetio, bre, jelo, bre, kako si jak. Ajde da mu damo kobasinju, ajde, evo ti kobasinje, ajde. Ajde, evo ti, ajde. Drži. Vidi ga. Jedi. Ništa ti hoćeš da se maziš. Ajde ti, panter, jedi. Ovi se samo mase ovde. Ajde. Evo mi panter cicke, bre, ove bengalke. Hoće sad uhvatim bengalku jaku, bre, jedi, bre, ajde. Njupaj. Jodi, to je to. A vrućina steže. Većina steže, opasno.
Aj, kako ga je napala panterka. Što brani debelog ona. Kako ga je ona napala, bre. A to ti otac, šta ti na njega? Došao na njenu teritoriju, a to je otac njen. C. Ali je opasan i ovaj Šarenko. Opasan. Kako mudro to prati Bengalka, kako mudro prati šta se dešava. Izuzetno mudro. Dakle, ljudi, to je to. Polako Šarenko uspostavlja svoju teritoriju. Polako zavodi red. Eto, ljudi, to je to. To je to, ljudi, a mi idemo dalje, Dejan čupa art. Će ovo da pojedu, to je to.